Emisije 2, možda 3. Videli ste na kratko, molim vas, dajte. Ne, dajte, nisam, molim vas. Nisam, to im se učinilo. Stefan Kandić, Kendi, moj dragi kolega, saputnik, saborac. Dobar dan, dobar dan. Dečko koji je danas odlučio da izgleda kao neki predavač na Oxford univerzitetu. Može, tako je, dragi Može kolega. Može tako da se kaže. Hvala, uvaženi kolega. Ja, standardno, klošanski, ali to je da bih se uklopio ono u celu... Ono tvoje, ali pogađamo ono. Sve koji nas gledaju. Da, da, pa normalno. Ali to je da bi, da se na... Gost ne bi osjećao loš. Pogreš. Sa nama je standardno ponedeljkom prvih 10 minuta, što se nekada produži na 2 sata, ali ovoga puta neće, jer imamo pravog gosta kojeg stvarno treba da budući. Stefan Savin, legenda. Ćao, legenda domaćeg pop scene i šire. E, jesu. Šta ti dođe, Stefan Savić? Šta mi dođe? Znaš, 20 eura, he. 20 eura, ne dođe mi ništa, ne dođe mi ništa. Kako, boj se Stefan? Pa da, ali, znaš kako, evo, tri, pa pazi, mi smo tri Stefana, bre. Jesi to tek sad zaključio? Ja se to sad... Nakon 9. poredička. Bukvalno. Bukvalno. Mi smo SSS, hvala mi još jedan. Kako si, Stefane? Nije loše, mogu ti reći... SSS, ali ruski onda. Da, da, da. Kako si, Stefane? Nisam loše, Stefane, bili smo... Nešto gore sam nekad posla sad pre emisije. To volim tako poredikom kad imamo ta posla, to je onda... Desi se neki poredik, bude dobar, a neki bar bude kad bude mi žao što nemam automata. Onda shvatim zašto je ponekad težak dan. Sada shvatim onog Brejvika, brate, bude mi jasno. Znaš da moram podelim sa vama i sa gledalicima, to niko ne zna. Sa kim, sa Stefanima? Dobio sam poziv jedan, pre, ona, petak je bio, čini mi se, ili subota, vikend. I kaže, slušaj, ako ikad budeš dolazio gore sa nekom nešto, javi, brate. Javi, maturi. A gdje gore, ja nisam ispuno. Pa mislim, u smislu ovde. Da uputimo ljude o čemu se zapravo radi. Dva, možda tri radnim danima od 14. A ponedeljkom smo mi rešili da imamo neke redakcijske sastanke, jeli? Onda se tu skupimo i tako se fino podružimo u većini slučajeva, osim kada, naravno, se desi da neko ima nešto pametno da kaže, onda se... okuraže i ovi ostali, pa i oni kažu što goć pametno. Svako slučaju više akcije nego reda, ali opet red akcija. I tako. Kada ljudi kažu, razumeš mnogo toga pametnog, onda čovjek ne zna prosto šta od tog pametnog da probere kao nešto što je najpametnije i tako. E, dobro, popi malo vodice, iskuliraj se, danas ćemo... Ovo je voda za mene. Jel imamo broj od ove gospođe? Ja se izvinjam, moram ovako da vičem na režiju, zato što to javit će mi neko. Dobro. Odlično. Daj da pustimo odmah ovo tamo, da napravi ga ti, ušliraj ga, da vidimo kako ovo izgleda. Dakle, danas ćemo se stvarno pozabaviti ovim i stavit ćemo jedno pitanje. Putem Vibera ćete vi moći nama da odgovarate. Da li je ovo u redu? Koju kaznu vi proričete za ovo? Da li mislite da treba da se zabrani ulaz, ne da se zabrani ulaz? Da li treba više da budemo zahvalni, mislim ne mi, nego ljudi koji jeli zarađuju i zgrću silne milione na granicama naše zemlje. Šta ovo predstavlja? Da li je ovo jedna normalna stvar? Što bi mi sad ženu dirali, ono čovjek, mislim, ono je... Ja prema što ti kažem? Čovjek, žena... Ovo je ko, kad bi neko mene, sad ja uradim ovako i neko kaže... Ali nije, nije. A nije. Čekaj da čujemo prvo. Ajde. Pusti ovo i muzika je isto značajna, interesantna, treba se ovo poslušati. Ajmo. Zaigrala i zapevala Selma Bajrami, kako telo Selma ima. Zato što je bosanka. Mora biti bosanka. Bosa je. Bosa je. Izjavila, ja sam bosanka. Ja sam bosanka, da objasnim onda ljudima što je. To je ona napisala, ima tu tekst neki, sad ću vam ja to pokazati, nemoj da se sekirate ništa. Uglavnom, Selma Bajrami sada u žiži javnosti, zato što je šta? E, i evo što je rekla. Dvoglavi orao ne označava veliku Albaniju, nego Albaniju samo. Ostavila sam milione u Srbiji. Ona ne da je zaradila milijona, ona je stigla i da ostavila. Ne, ne, da. Što je zaradila kad je ostavila? Oni. Znači koliko je miliona uzela kad je ostavila? Zaradila kad je ostavila milionče.
Da. Nije stiglo da potrpa u kese koliko je zaradio miliona, nego je ostalo par miliona. Ostalo milione... Samine, kakav je ovo ples? Ti si stručnjak za ples. Mogu ti reći, ovo je neka... Mešavina. Ovo je neki miks domaćeg i strana. Miks martial arts. tačno oko 12 kad 15 strana pa kreće domaće. Da, kreće domaće, taj prelaz, to je ovo. A sad znaš što mene sad interesuje? Ko mi ke... Uća. Mene sad interesuje, moment, nisam je vidio davno, iskreno. I na to ste gledali. Da, nismo se baš gledali. I nisam je vidio davno i mogu ti reći da sad ne bih je prepoznao. Zato što je ona iz tog perioda kad se ti gledao sa njom, obukla je haljinu od tada. Vidiš da je malo uska, ipak je žena malo... E sad, da ne ulazim u to, to je već neka druga stvar, ali stvarno malo mi je čudo bilo prepoznao. Hoćeš da kažeš da... Mene interesuje gde je to što je ona pokazala. To mene interesuje. Vidio sam, ne znam. Nisam dobro vidio, ja sam se malo guljio i jutro snima ko ovaj vidio. Šta, ćeš ponovo da pustim? Pa ne, nego ovaj... Ne, ja mislim da ono propagira opet na ovoj stavu. I šta peva? Šta peva? Pošto smo čuli da je zvuk. Jel peva nešto što ne bi trebalo da se čuje? Ne, pa peva... Ne, pjesmu koja se peva veze, ovo ponovo, ajde ponovo. Ajde. Sad je zlebre. Sad će da zajka posa. I ovdje se ona rasklađuje jer je ruč. A tu smo. A ja sam mislio da... Ne, možda je rekla dajte mi još para. Pa ovako kao još malo para. Možda su ljudi pogrešno. Voditelj emisije 2, možda 3, pokazala Bog. Ne, a plus, to sam ja isto razmišljao. Šta si razmišljao? Neki moj lični stav, zato što i na zastavama Srbije i na zastavama Crne Gore je orao i onda mi bi mogli isto to da pokazujemo kao da bude naš znak. Prvo to. Drugo, to jeste... Ti meni poslao mail, dečko. Jes. To jeste, nadam se. Uzeli su nam orla, ćeš i crno ispod noktiju da nam uzmu i to je to. Dobro. Ajde da otvorimo jedno TimeCP. Stavimo ovdje, molim vas, da stavimo ovdje ovako, umjesto 2, možda 3, radim danima 14. Da piše, znači dajte neki vaš komentar 064 015 0322, ja bih rekao da je to taj broj. Preko Vibera isključivo šaljete poruke, znači pišete nam preko Vibera. Šta vi mislite o svemu ovome, možemo da otvorimo eto tu neku temicu da napravimo. O ovome ćemo se vraćati i nešto kasnije kada nam u studio bude ušetao i naš gost. Da, on jedva čeka da komentariš. A možda je svirala, sad se razmišlja, možda je svirala za fudbalere neki. Ne znam. To je tamo švajcarska sila. Znaš u kom sam ja fazonu? Sada. To sad može kao, znaš, kao vređate, nemam pojma ono, ja šta to radi ovo? Prvo, ovaj nastup gde je održao? Pa ili u Švajcarskoj ili u Albani. Pa čini mi se da je u Švajcarskoj. Ne, kapiraš li, dobro, idemo dalje. To je jedna stvar. Druga stvar, to je stvarno isto ko da sad stao ti uradio ovako, pokazao i sad tebe neko jeli napao što si ti u emisiji i tu nešto sad uradio. Da li je ovo, da li mi naš, da li pretjerujemo, da li ne pretjerujemo, da li treba... Zašto ne, zato što je, sad to ti da ti kažem, ovo jeste bio nekada, ovo je sad stvarno postao kao zvanično njima simbol Velike Albanije, u smislu Velika Albanija ne ugrožava samo, kako se zove, Kosovo, već ugrožava dobar dio Crne Gore, Makedonije i ostalo svega. Ako je ona mislila to, sad ja ne znam šta je ona mislila, ali ako je stvarno... Ali je, brate, nego je onaj lik iz publike bacio 500 eura. E, to sam to... Meni da je bacio lik 500 eura iz publike ovako, ja bi druži gos se skibao. Rado, boli me uvok koga ugrožavam, što ćeš ti kažem? Razumeš što ćeš ti kažem? Dobro, ne ugrožavaš nikog kad si go. Da. Niti kad piješ... Boga mi! Hoćeš da vidiš? E, ovo je sad... Sad je ovo pitanje. Ovdje mi je... Ne toliko velikih stvari. Ja, znaš šta, lako je njemu, ja sam ovdje prvi na... Skupit ćemo 500 eura, javljiv. Ja sam ovdje prvi na redu, brad. Nešto se nije mislao žedino ako će... Nemoj da se brineš, ovo nije veliko. A, dobro, baš, sve cool. Znaš šta je meni sad? Baš sam primetio taj moment tih parica, ovamo, namo, i onda je bilo malo hili. Onda je bilo... Pa da zume, vratila se da se kaže... Polavica, lagano pero. Tako je, lagano pero, znači, to ti je to. Ja sada ne znam da li je to neki poklič. Možemo... Da. Joj, možda. Ne znam, mislim, ima i toga tvoga što kažeš, ako ti pokažeš neki simbol koji tebi znači nešto, ali opet, sad... Jasno, razumijem ja tebe, nego daj ljudi da vam kažu nešto. Molim vas, dajte broj ovdje vaš komentar, Selma Bajrami, znak pitanja, 064-015-0322. Šta sam još htio? Danas je ponedeljak.
Vaš komentar za Selma Berami, može tako. Odlično. Selma Berami, dvoglavi orao. Dvoglavi orao Selma Berami. Ali samo ja bih da ispravim, molim vas, nemojte tri tačke, bit će posljedna neka provokacija, ako može, samo znak pita. Da. Šalim se. Stavi tamo nešto. Mislim te tri tačke da budu vezane za prst. Slušaj me ovo, danas je ponedeljak. Katastrofa. Sneg je pao svuda negde, vidim da pojedine kolege imaju problem sa dostavljanjem nameštaja iz Vranja. Zove žena ispostavu, zove žena fabriku su nameštaja, gde je naručila nameštaj, nećem reći koja žena, ali jedna fantastična žena. Zove i kaže, pa kao što se dešava kao sa mojom garniturom. I kaže, ovaj gospodin, toliko sam čulo preko tega gospođu. Ovdje je palo pola metra snega. Ja ne znam da li vi pratite vesti bilo kakve, ali što se tiče garniture, malo ćete da sačekate. Malo ćete da sačekate. Tako da, ovaj sneg je pao negde. Pao je na Zlatiboru, pao je na Goču. Mi smo taman prošli tuda, ovo je sutradan je pao sneg. Sjenci. Sjenici. Svuda ga ima pomalo. Pa na tim nekim mestima ne. Planina, visok. Pada je u Beogradu, ali nije napadao, nije uspjelo da se zadrži. Bila je kiša i sve. Ono ne bude sve da ti budu gledati. Ja visoko po njihovo otvaranje sada bit će top. Da li vidite vas dvojice? Ićemo sigurno. Otvaranje? Da, da. A kada je otvaranje? Pa sad decembarno klasika kad ide, mislim da je 7. 8. 3. Ski opening? Ski opening, da, da, da. Jel skijate vas dvojice? Kako da ne? Ne znam što je bolje. E, to će biti dobro, da snimimo kako skijam. Nemoj ja da snimam kako skijam. Vidi, a to što, znaš, uglavnom je ono opening vezan za skijanje, meni je gore fenomenalno, bude dosta ljudi i svi zajedno. Bude neko koga znaš. Džuture, skijam, kako ne. A kad si više skija, kad se otvara ili kad se zatvara? E, pa znaš kako, pošto imaš i noćno, imaš da kupiš, sad ne znam koliko je poskupilo sad to, ali mislim da je 20% sad skuplje ove godine, ali vredi. Vredi otići. Noćni taj skipa. Da, skija se i preko dana, do ne znam koliko, ali onda ima pauza i onda uveč. Pauza se pravi? Pa pauza se napravi. A što pauza pa kao? Ne, pa da bi... Pa da bi imalo smisla. Ili da bi znali tačno na razliku od kad je noć, od kad je dan. Pa ne moš skijati ti u kontinuitetu da skijaš. Ali ti ako puno skijaš, ti od toga sjaja i svega, ti ni ne vidiš kad je noć, kad je dan. Zato što u tom trenutku završiš sa prvim skijenjem, ti praviš pripremu. Oni pravi pripremu za drugo skijenje. Mora da od podlogu vreme. Znaš zašto? Ljudi su ranije, inače dok nije bilo pića, to sam shvatio, ljudi su skijali samo ravno. Znaš, zašto bi ti išao levo desno? Oni dođu i spuste se dole. I onda kad su počeli da se hrane zdravo domaćim... Onda je ono ne ubasamak. On skija ono kao, mislim da skija levo desno, znaš. Onda su oni kasnije kao da ubacimo kapija, napravimo neko takmičenje. Tako je to nastalo sada. Da, to mi je bilo. Dobro, ništa, radujemo se tome, radujemo se tim snežnim momentima. Molim vas, pišite vaše komentare na Selmu Bajrami i na to što je ona pokazala na ovom videu dvoglavog orla. I sad ti je to povezio sa onim Jadrank. Da. Je li tako? Malo povezujem to sa tim, povezujem malo sa ovom dvojicom. Isto je bilo pesto. I sa ovom dvojicom, isto povezujem što su reperi. Tako da to mi nekako na to... A znam, ali tu vidiš to ide sve nešto, a ništa. Evo, sada je bila ista priča. Dino Merlin 3-4 arene napunio čovjek. Ide ta priča kad god on treba da napravi neki koncert ili kad god pravi koncert, uvek ide ta priča Dino Merlin, ne znam šta je radio, da li je pričao, nije pričao, rekao, jeste, nije. A pričao i on svašta. Okej, su pričao i on svašta, dobro. I napunio 4-5 arene. Evo ova devojka sad ovo... Brate, daj nešto da se usaglasimo, ako je to tako, ako ste se tako istripovali svi zajedno, ako smo u tom fazonu, da, brate, to bude to. Ne znam, znaš, malo mi je, pa jeste teška tema, ali ajde da vidimo šta narod misli, šta narod ima da kaže o toj teškoj temi. Ne, ali nego šta god i mi sad kažemo može biti pogrešno. Ma ne može ništa šta da bude pogrešno, pa što bi bilo pogrešno, pa ne može biti pogrešniji od ovoga, jeli? Točno. Ne može biti pogrešniji od ovoga što smo videli u klipu. Ako ćemo tako, koliko sam samo podrške od ljudi iz Srbije dobila, kaže Selma Bajrami, ponosan sam na svoje prijatelje iz Srbije koji znaju dvoglavi orao označava Albaniju. Ne veliku Albaniju, nalazi se na zastavi Albanije i nigde nećete naći, niti na Wikipediji, niti na jednoj drugoj knjizi, dvoglavi orao označava Albaniju. I nigde nećete naći, niti na Wikipediji, niti jednoj drugoj knjizi, da dvoglavi orao označava Albaniju.
sad je kao rekla. Mislim, htjela da kaže veliku ovo. Da, da, da. Verovatno je to htjela da kaže, verovatno. Ne, nisu stari, stari samo prvo slovo veliko. E, evo ti, kao što nećete naći ni da tri prsta označavaju veliku Srbiju. Oba znaka su znak naroda, to što nekome dvoglavi orao ili tri prsta provokacija, to govori o osobi i njegovim načelima. Za svojih 27 godina karijere nisam imala mrlju. Što se tiče ovakve stvari, ja pevala sam u najgorim vremenima, vremenima rata, bombardovanja, ubijanjama. Nisam nikada pevala na jednom skupu protiv bilo kog naroda. Došla sam u Srbiju, ostavila sam milione svojim izdavačkim kućama. Uvek sam bila dočekana kao kraljica, ja nisam delila ljude po nacionalnosti, seksualnosti ili bilo kom drugom opredeljenju. Mene to ne zanima, možeš biti dobar ili loš čovjek. To je najbolje kada kažete. Kada ste bilo kakva estradna ličnost ili ste medijski eksponirani? Znači, jedna rečenica koju treba da se držite čvrsto i decidno jeste: ja nikada nisam delio nikoga po veri, naciji, seksualnom opredeljenju ili boji kože. Šta je još rekla? Bojko, nebitno. E to, etničko je, boji kože. Mislim, teško je deliti na Balkanu ljude po boji kože. I onda, i onda, samo kažeš, onaj, to ti je tačka, samo kažeš, mene interesuje da li si dobar ili loš čovjek. Ti si sve onda rješio. BAM! Posle možeš i dvoglavog orla, i troglavog, i petokraku, i ovo, šta hoćeš možda radiš. Ne, slažem. A znaš što je fora sad? Jel tako? Mene zanima kakav si ti čovjek. Mene je samo bitno da li si ti dobar ili loš čovjek. Jesi li dobar? Jel to? Jesi dobar čovjek? Jel vidi? Odgovor! Kaži mi odmah da znam! Ali znaš, ako hvališ sebe, ne hvališ, kaži, ako si dobar, onda smo i ti u istom timu, onda me zanima. Ako si zao, nismo, ali ti nisi rekao da si ti dobar, ali si rekao da si ti dobar. Tako je. Znači, ako si dobar, ti mene zanimaš. A to su sve te neke smernice, onako malo... A, mora zemci na ovaj, kao skijelje. Ne, kao to ti kažem, sve sve... Eto, i to smo završali na sljedeću temu. E, dobro. Ali evo, stvarno, da se dovežem, samo ona spominje to kao tri prsta ne... Tako, ne predstavlja veliku, pa ko spominje veliku Srbiju ikad, nigde nije to bilo ni reči o tome, razumeš. Dobro, Dušan Silni jeste, ali... Dušan Silni je, zna se, mislim, to su... Ali to je bilo čak prije nego što je Selma bila popularna. To su zemlje koje imaju istoriju. Ali hoće ti kažem... Ali hoće ti kažem da... Kako misliš, a Iliri nemaju šta? Da, da. Ovaj, meni je to nepotrebno. Mislim da ona sama... Šta, velika Srbija ili... Ne, šta god. Velika Srbija, šta god. Mislim da je to trenutno nepotrebno i da je ona napravila, mogu tako reći, ne pametnu stvar, što je to ovo što... Ne, vidi, ovo da nije neko snimao, ovo se ne bi ni znalo, ona bi dobar dan, možda sjeđalo ođu misto tebe, da nas ovako neko snimao, da. Možda to već radi 15. put, 20. put za pesmu, znaš. Znaš, tako da neko nije snimio to što ti kažeš, ne bi se ni znalo, ali mislim da je nepotrebno to raditi, pogotovo što je ona iz Bosne sa to. Znaš, to je nešto što nema veze sa njom. Nadam se. Da, pa nema. Eto. Šta smo rekli? Rekli smo, šta nismo, reći ćemo kasnije. U to ime, Dua Lipa. U to ime. I ova Rita Ora negdje sletela nešto, kod nas. Kod Đokovićeva. Pa gleda, ali ona i Đoković zajedno utakmicu. E, znaš. Pa da, ne znam sad kad ona na selu... Što niko ne dira Đoković? Na selu, da li je... Dobro Đoković. A? Dobro Đoković. A šta je dobro Đoković? Šta je dobro, brate? Šta je dobro? A ne, možda je Đoković objasnio. Šta je Đoković? A šta je Đoković? Ajde, odmah, šta je Đoković? A šta je to bilo Đoković? Ništa, gledali su zajedno. Ko? Gledali tenis zajedno. Gledali tenis zajedno. Što ne bi gledali tenis zajedno? Čekaj, to Lipa ili Ore? Ora. Dvoglavi Ora. A dvoglavi Ora? Rita, dvoglavi Ora, znaš ovo. E pa dobro, ne znam za da je... Samo napad Đokoviću! Ali vidi, ona je devojka, kao što znamo, u malom gradiću tu pored nekog sela i onda odsuda ih prezime. Ali mislim da je to što ona radi na tribinama nema veze, što se pozdravila s čovjekom. Normalno. Nije se pozdravila, sjedili su zajedno i gledali su... Sjedila mu u krilu praktično, nema veze, kako nađe opravdanje za svjetskog brojera. Ona nije mahala rukama. Nije, tačno. U tom trenutku! Čak ni kad joj je bilo ono uzbudljivo da gleda met, nije ono, ni to nije uradilo. Šta sam htio da kažem? Tvrdi je Rita Ora, voćka čudnovata, tako je. Idemo na kratke reklame, vraćamo se brzo, vi nam pišite vaše komentare za Selmu Bajrami, za ovaj cijel postupak, šta vi mislite o tome. Dragi prijatelji, mi ćemo probati možda i nju da dobijemo na telefon, da je pitamo kako je ono, šta radi, planira li neki nastup. Da li je povećana potražnja sada kada je uradila ovo što je uradila, da li je svaki marketing dobar marketing i tako dalje. Šta se budemo setili, to ćemo pitati, vi ostajete tu, dva možda tri. Samire, ti ćeš da nas... E, hvala, uvek mi zadovoljstvo. Baš mi dragi. Pa malo kuće. Danas onako. Ali preveliki ovaj studij, to je premali za 3 stepena. Samo mi reci, molim, jesi li dobar čovjek? Idemo na reklamu. Okay.
pozvali neki drugi. Ola. Dobro jutro, dobar dan, vredni radni polo, pošteni narode Balkana i dijaspore. Dobrodošli još jednom u emisiju koja se zove 2, možda 3. Kada vidite nas dvojicu da sedimo ovako, jedan od drugog, to znači da imamo pravog gosta, stvarnog gosta, koga smo željno iščekivali da vidimo ovde u našem studiju i s kojim želimo da porazgovaramo o raznim stvarima koje se tiču estradnog sveta, ali i elite. Brate, ko izdrži ovako zakopčanu, duže vrijeme svaka mu čast. To ti je, brate, ti si, znači, kao da nosiš rolku, to je kao da te davi... Nije, ovo je gore od rolke, brate, mene rolke ne... Kao da te davi neki slab lik sve vreme. Ne, za rolku te možda čak i ne davi, ono, ovako. A za ovo te davi, brate, stvarno, ne mogu da, znaš, svaka čast ljudima koji... Nemoj sad ni otopčati. Neću koji mi... E, izvinite, molim. Sad ti je, znaš, to ti je imič. E, sa nama u studiju predstavnik zaštitne lice, čovjek koji... A nema, jednostavno, to je to. Čovjek koji mora da se nađe u kadru i pre nego što se najava završi. Čovjek bez koga nijedna emisija ne može da protekne kada je u pitanju elita, jer on i razume one ljude s kojima razgovara i uvijek da im postoji pitanja koje ih otvore kao knjigu i onda oni pričaju i ono što ne bi želeli da kažu. Sa nama u studiju već ste vidjeli prelepi, predivni, harizmatični Darko Tanasijevi! Ovako ide, ovako ide. Da, pozdrav za tišu. Zdravo svima, zdravo bomci, zdravo drugari. Kako ste? Evo, fantastično, dobro, nije loše, kao što si sam malo pre imao prilike da vidiš. Malo smo zagolicali ovu temu oko Selme Bajrami i cijele te priče. Tako da znamo zašto će ovo pokazati. S tobom, da, jasno nam je, sve nam je jasno sada. Pripadnik si iluminata. S tobom ćemo malo popričati. Ali meni, izvini, nije jasno zbog čega je sada ovakav raspored u studiju. Zašto je sada ovo da se počeo, što kada je bio ovde Savin, drugi je bio raspored. Da li sada ovo znači dva naprema jedan, dvojica protiv jednog ili kako ovo? Ovo znači da nas dvojica tebe uvažavamo, a Savin je prošao kroz studiju. Ozbiljno. Se onih tamo da biš. A, moj. Tako je, to je, vidiš, tvoj deo terase, ove prelepe na koje mi ovdje sada sedimo. Savin onako ne koristi puno kiseonik. Savin ga samo troši, znači, bespotrebno, ja ne znam šta je s tim dečkom. Dakle, s tobom ćemo danas da popričamo malo o ovim stvarima koje se tiču elite i show biznisa. Sva što se izdešavalo, danas je ponedeljak, vikend je bio Koban, ti si sinoć bio u najmanju. Ti si sinoć bio do jutra. Kako ti izgleda tamo? Ja sam te vidio u jednom trenutku, sediš ovako nešto, si se nalaktio u onu garnituru i slušao. Pa iskrivim se u jednom trenutku, pa se više pada, pa mi onda neko javi ispravi se. Ja zamišljam to kao da ti sediš kao naš ono, vi ste tu kao na piću nekom i sad kao, brate, sve te kapiram. A ništa ne kapiram, ne slušam te zapravo. Šali se, ne, pitaju mene ljudi kao često, ja se ti isključiš, znaš, kao da se isključiš neko trenutku, tamo ti neko nešto priča, možda nije taj sagovornik pod svom senzibilitetu ili ti ne odgovara ili ne želiš da slušaš to što ti priča. Ja sad ljudima objašnjam da ne možeš da se isključiš zato što moraš da budeš, iako je 5 ujutro, moraš da budeš maksimalno fokusiran i skoncentrisan da razumeš i saslušaš to što ti neko priča da bi znao što da ga pitaš. Tako da svaka ta priča nekom je važna, nekom nevažna, manje ili više interesantna, ali meni to se treba bude podjednako negde da budem u tome da bih svoj posao radio kako treba i da bih znao šta da pitam i šta da izvučem iz tebe. Da, pa moraš ih pažljivo slušati da bi onaj, znaš, jedno pitanje može da od njih otvori sve i da kaže sve. Da, ali šta misliš, zašto se oni tek tako ono nekako, to dosta lako izgleda kad pričaš sa njima, oni ti sve kažu što inače kao lažu cijelo vrijeme, znaš, dođu kod tebe u nedelju večer i onda ti priznaju. Pa zato što sam dobra duša. Pa ja dilim ljude samo na dobre izme. Znači da si kao i mi. Ti si u našem timu. Ja zapravo mislim da kroz sve te razgovore i stvarno sa najrazličitim profilima ljudi sam razgovarao i negde je taj stav opšti, da tako kažem, da se meni nekako lako otvore, da u meni imaju poverenje, da mi kažu neke stvari što prethodno nisu se osmelili da kažu. Ne znam zbog čega je to tako, da li osjete tu neku energiju ili... Vidi, znaju te, ti si tamo... Dobro, da, i sad već znamo se, da kažem, godinama, ili osjete tu neku energiju ili potrebu da mi nešto kažu. Ne znam, ali mislim da bi mogao kao priučeni možda neki psihoterapeut da radi, onaj bez lice, onaj ne crno, znaš, bez papira i bez kvalifikacija za to, ali za sve druge, naravno, sam pametan. Tek kad izgradiš drugu... Tako je, bravo to, za sve sam pametan, osim za sebe. Tek kad izgradiš drugu kuću, onda možeš da se registruješ tamo pa da nešto ćaškla, ovo ostalo sve ide na crno. Jes. Slušaj me ovo,
Mislim, konkretno smo se sad uhvatili ove situacije kada nedeljom razgovara sa njim u Šiša baru. Delo je onako ono intimno sve i nekako, što kažeš, i znaju te. Svesni su oni da se i tu snima, jeli? Nije kao da sad smo došli ovdje da se ne snima pa da se ja tebi poverim. Ali su tu nekako otvoreni, laganije i opuštenije pričaju o svemu tome. Da li imaš onaj moment kada nekoga slušaš i hoćeš da mu kažeš, e, ajde, nemoj da... Imam. Imaš, ali ne možeš, jel? Imam, ali ne kažem. Imam također momente kad slušam na ko ću da umrem od smeha zbog onoga što mi neko priča i to su onako smiješni trenuci gdje se jedva suzdržim. Zato što, na primjer, ako ti pričaš i pljuješ kendja, što mislim inače radiš s vremena vreme, aha, ali ne mogu da odreagujem kako bih inače privatno odreagovao i da se nasmijem, zato što će neko to čitati na taj način da sam ja saglasan sa tvojim stavom. Mi za to što si, s tim što si ti rekao, na primjer, za Candy-a, meni možda samo u tom trenutku smešan način na koji si ti to rekao ili termini kojima si se poslužio ili tako dalje. Često mi neke stvari budu smešne ili apsolutna glupost, ali nisam tu da ja o tome sudim i da iznosim svoj stav u tom smislu, već ljudi koji nas gledaju. Dobro, Darkić, lepa priča, sad si ti napravio problem s Candy-a, morat ću to poslije da rešavam, nije spome. Dobro, poznate što... da imate vas dvojica problema. To je bilo samo u krevet, ali vidiš sad. A pa dobro, znaš kako, ako imate probleme u krevetu, to zna da se negdje odrazi na poslovno okruženje ili obrnuto, tako da... Pa evo, čovjek upravo ima diplomski, ja vidim da te već otvorio. Da, ali ja pokušam da vam pomognem zapravo, pokušam da vam pomognem. A ti želiš da samo tebi otvorio? Neću govoriti ono što ste mi nasamo pričali jedan od drugog u tog nekom intimnom smislu, no dobro. Slušaj. Ipak ti si otac malog deteta, čovjek koji je dete na putu, ipak su to pipove stvari, neću se meša. Ba, pipove stvari. Ba, su pipove stvari. Ba, su pipove stvari. Slušaj ovo, ajde pre nego što krenemo, hoćeš da prokomentarišeš malo Selmu Bajrami, to evo, sad smo mi nešto tu malo načeli na startu. Video si šta se desilo, to je neki taj klip koji kruži društvenim mrežama. Video sam, ne dopada mi se. Ne dopada mi se, mislim da bi javne ličnosti generalno trebalo da imaju, da budu svesne svoje odgovornosti i odgovornosti javne reči i javnog nastupa. I kada nešto uprskaju opet, da budu dovoljno pametne pa da znaju kako, neću reći da se opru, nego kojim stavom i kojim objašnjenjem da izađu u javnost. Negde znamo kako se na ovom našem balkanskom podneblju, pogotovo u Srbiji, čita taj simbol, taj dvoglavi orao, da je to asocijacija na šta već jeste i da samim tim ako to pokazuješ negde... Neguješ i podržavaš. Neguješ i podržavaš te vrednosti i zapravo pljuješ po narodu koji te je negdje itekako uzdigao u tom karijernom smislu, koji ti daje svoj novac da pevaš, koji te uvek dočeka raširenih ruku i primi i prihvati itd. Mislim da je ovo nije trebalo i ne volim to. Znaš, ja sam pevačica koja peva za sve narode, to što si pričao malo pre, nikog ne delim ni po čemu itd. Ali nisam video, na primjer, Selmu da pokazuje tri prsta, da pokazuje neke naše nacionalne, da tako kažem, simbole. Pa da bi u tom smislu to moglo... Pritom to ostavila sam milione u Srbiji. Kakve milione? Ona je zapravo, šta je htjela da kaže, da je ona... Da je srpska izdavačka kuća koja je izdavala njene albume, odnosno Gram produkcije, svojevremeno zarađivala zbog prodaje ti tiraža. Od njenih nastupa, prodaje i sve legitimno. A da ti nije bilo te srpske produkcijske izdavačke zapravo kuće, gdje bi ti bila? Mislim, realno, da se ne lažemo, svi ti, neću reći svi, ali ajde da kažem većina velikih i uspešnih pevača iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, su karijeru negdje napravile ili uzdigle na znatno veći nivo u Srbiji, zahvaljujući Beogradu, Srbiji, srpskoj publici i prosto i generalno našim medijima pomogu. Našim medijima, na televiziji Pink. Gdje ste čuli za Selmu Bajrami, čuli smo prvi put na našoj televiziji koja je pružila mogućnost da se u našim emisijama reklamira i promoviše. Mislim da je ovo onako baš neumesno i bez veze. Baš neumesno i bez veze. Pogotovo, izvini, sad se negdje čini mi se zamenjuju teze gdje sada ispada da je ona žrtva medijskog linča i srpske medijske propagande koja njoj želi da, ne znam, zatvori vrata, uskrati pravo na rad, nastup i tako dalje.
Generalno ja nisam, ne govorim sad o ovom slučaju, nego generalno nisam za te neke zabrane, zato što, na primjer, mislim da su hrvatski mediji često onako negativno orijentisani prema srpskim izvođačima i generalno ne hrvatska publika, nego hrvatski mediji i možda tamo političari, gde svako malo čitamo zabranjeno, ovaj zabranjeno, pritom ljudi koji samo pevaju i rade svoje posle, niti se nešto u tom smislu profilišu i izrašljavaju. Ali upravo to može kontra da djeluje, vidiš što si rekao, jer recimo skontao sam jednom kad sam bio tamo i bukvalno ti kad uđeš u neki kafić ti čuješ neke pjesme koje se sigurno ne slušaju ovdje, ono stare su, znaš kao, ili nisu možda toliko ni popularne, sad ne govori nikog pjevača da se ne uvrijedi, ali to je možda baš zato zbog tih nekih zabrana su još više željni, još više traže još da bude više folk nego što možda se sad trenutno sluša ovdje. Dobro, ima i toga, znaš šta, meni je bilo fascinantno, evo već dve godine unazad letujem na Hrvatskom primorju i prelepo mi je stvarno i vjerojatno ću ići i iduće godine. I ja sam čak hteo tim nekim popularnim letovalištima da pa idem, kako bih ti rekao, negdje da slušam neku svirkicu, slušam Džibonija, Olivera Dragojevića, te neke pesme, znaš? Nema. Nema, stvarno nema. Znači, tamo se ili svira neka ona strana, ona papska, što ja kažem, muzika, ili što oni kažu cajki. A gdje god su cajke, odnosno kako oni pežurativno negdje nazivaju našu muziku, tamo se vrvi od ljudi, tamo je prepuno, tamo moraš da se mačaš da bi stajao ovako u klubu ili gdje god, tamo se rezervišu mjesta unapred, tamo je ludilo mozga. Pa čak i punk koji je popularan, čak i punk koji je popularan, tamo su cajke brkovi. Lep stav, Darkić, sviđa mi se sve što si rekao. Hoćemo da čujemo i vaš komentar po pitanju Selme Bajrami. Da li ste vi sada za uvođenje nekih striktnih pravila, kazni, čega god? Napišite nam to, napišite generalno šta mislite o cijeloj ovoj priči. 064-015-0322, isključivo Viber, dragi prijatelji. A za što mi je bilo smiješno, moram da ti kažem, vidio sam napravo po Selme Bajrami i Tamara Đurić, koja onako je vrlo kreativna, ili u prozivkama, ili kritici, ili šta već na Instagramu, okačila je posle ovog skandala. Selma Bajrami, idemo Štark Arena, prvi termin rasporaza, drugi termin rasporaza, treći, kao kupite karte. To je to, to je to. Pa što je najcrnije? Pa ko razume, shvatit će. Što je najcrnije? Uopšte me ne bi čudilo, eto, ja ću ti to reći. Ajde da se bacimo malo na ono što ljude poprilično interesuje, pored naravno ovih dnevnih stvari koje nam se dešavaju. Tu je Elita koja nam daje pregrštu materijala za komentarisanje i analiziranje. Darko, koga bolje pitati nego tebe, našli su rješenje, mi onaj ša odlučili svoje probleme da rešavaju. Četiri oka, reper nastavio da ljubomoriše, šta se ovde zbiva? S obzirom da su oba ušli zauzeti, kad ti je bio ulazak i jedno i drugo su ušli ša oženjen. Ša je zaboravio da ga je ostavila žena i da je ušao da je vrati. Da. Pa treba neko da mu javi. A i bio nam je trudno. Samo kad sljedeći put kada ćeš reći hipotetički ša, kada bismo te podsjetili da imaš ženu. Nemoj više hipotetički, ništa da pitam, oni se naježe kada čuju to hipotetički. Pogotovo ša. Što je najgore, sad sam i ja tu reč negdje uvrstio u svakodnevni govor, pa onda kad hoće neko pozvati na ručak ili na piće, hipotetički ili bismo mogli vidimo večeras u... Ša jeste ušao prvobitno sa tim planom da se eto dokaže još jednom Vanji da je vrati, da izgledi te stvari, pa vidjet ćemo kao kada bude Elita završila. Međutim, mislim da je to bio onaj prvi naboj nalet emocije. Ušao je takav sav brovit, da ne kažem u slengu polupan, ali izgleda da je umeđu vremenu stao na noge, da ga je prosto nešto drugo zaintrigiralo, da mu je jednostavno Miona privukla pažu. Možda je također sabrao misli i utiski shvatio da okovanje možda ne želi ili ne bi trebalo ili nema negdje šansi i pojente da se više trudi. Koliko ja znam, ta njihova brakorazvodna parnica u toku i Nenad je nedavno bio na tom suđenju, na kojem se ona iz njoj znanih razloga nije pojavila. S druge strane, Mionu je zaintrigiralo na negativan način to što nije stigla, pa sam pre neki dan, čestitka njenog dečka Stanislava za njenu slavu i sad je ona tu već zbunjena, također čula je, to smo i preneli, da Stanislav izlazi po gradu i pojavili su neke prepiske gdje on kaže da ga boli, da nekako ima neke bolove u predelu prepona zbog Mione, te prepiske kruže internetom, tako da se ona tu baš poljuljala i zbunila je sad.
šta im je činiti, ne znam, ali da priju jedno drugom i da eto, uživaju ovim višesatnim razgovorima, to je onako... Da, pa šta će kad ne može da ljubi da prođe, onda šta? Da li su oni simpatičan i lep par, možda jesu? Meni jesu. Pa slatki su, nekako možda i po tom senzibilitetu mogu da budu poprilično... Ne znam šta je sa Nenadom, kao neko da je bacio crnu magiju na njega, da mu nikako ne ide na tom ljubavnom planu. Šta se dešava? Pa ja mislim da bi njemu možda baš sa Mijanom moglo da ide iz razloga što je ona, eto, lijepa je, kao što su i te neke koje su mu se prije vidjela i bila sa njima, bila lijepa. A plus, kako se zove, ona je dosta mirnija od svih njih. Jeste, fina je devojka, mislim, ne može niko da kaže, fina je, kulturna, jeste vi bili sa njom? Da. Fina je kulturna, talentovana, nekako čini se kao jedna vaspitana i normalna osoba. I sada nema Mimu iz Pukovca da daje. Mima iz Pukovac, pozdrav za Mimu, legendu. Pozdrav za Mimu, legendu. S druge strane, Nenad, ne znam šta je problem sa njim. U smislu da, ja sad ovako kad gledam sa strane, on meni stvarno deluje kao jedan idealni partner za neku vezu, za brak, za podršku, za ljubav, znaš, on se stvarno daje 200%. Sad možda malo pregori u tome, možda ga malo zeza da li ta ljubomora u nekom trenutku koja se javi, da li posesivnost, pa to negde kvari taj utisak, ili je prosto čovek ne ilazio na pogrešne izbore, ne znam. Vjerojatno se više puta opekla jer vidimo da već imaju neka ljubomorisanja prema Mioni i ona njemu čak, tako, a još nisu stupili u vezu. Ali stvarno bih iskreno istinski volao da on nađe suštinsku sreću na duže staze u tom ljubavnom smislu. Ja sam bio na toj svadbi njegovoj i Vanji. Aha. I bilo super, bilo cgre, klipove, baš smo taj dan. Da, bilo je stvarno veselo i Vanja je bila vesela i prelepa, Nenad isto. I kako bih rekao, bila je onako manja svadba. Bili su tu bliski ljudi, familija, prijatelji i tako dalje. I delovalo je onako da je konačno sve došlo na svoje. Samo mjesec dana kasnije, mjesec i pol, dva koliko je prošlo, ja čujem ono, budim se, nešto čitam vesti, rekao šta je bilo, što sam stavio onih 1.500 € u kovertu. Znaš ono, baš sam se iznervirao. Ako možeš vratiti, rekao onih 1.000, znaš? Makar soma, dajte vrati. Makar soma, dajte vrati nešto, znaš. Majko moja, dobro, nadamo se da će Nenad naći istinsku sreću, nadamo se da će rešiti svoje probleme, a njih dvoje, konkretno Mijuna i Ša, još eto su na pragu toga da možda priznaju neke emocije koje se stvaraju među njima, dok ovo dvoje jesu priznali, nisu priznali, pa sada se on ograđuje. Ako tebi se te pozicije da teraš, uslovno rečeno, neko koji u realitiju da prizna emocije, setimo se što ih ti nisi svoje vremeno priznao, naprimjer prema baš Mimi iz Pukovca. Da. Zato što si se odupirao i bežao od sebi sobstvenih emocija. Zato što sam jednostavno... Svaki od je Pukovac. Bilo si daleko. Naprimjer, Candy je bio vrlo transparentan u odnosu na tebe. On i Marijana Zonjić, to je bila jedna ozbiljna ljubav. Ko je zvao Darko? Ja sam skontao gde je Pukovac i onda sam setio jedne devojke koju sam upoznao. Bila je prelepa, davno još. I živjela iz Boleča i onda se je rekao, Boleče me. A puklo te bilo nešto? Ja sam vidio jedan live na TikToku, baš pre neko večer, Marijana Zonjić pevala pesmi kao samo za mog posebnog K, znaš, nije htjela da kaže. I onda je pevala ono, srećemo se opet negde ti. Pevala je, K mu je pevala, jeli? Šalj se, da mi tvoja draga... Hvala Darku! Da mi tvoja draga ne zameri, komentari su sam sliku na Instagramu, baš ste prelepi i baš ste mi onako... I one fotke su vam bukvalno za story, za hello i za tu prijavu, malo da se izvratim. Vidiš kako je Darko je to godinama unazad, on to vežba. Znači prvo te, znači ono razum, i onda kao, e, ali šta na stranu, mnogo ste slepi. To je moj drug davno rekao, lijevo ruko te mazi, go desno te nokutira, znaš kao ono, op, i slava. Golub bi umro, ali možemo da ga zadržimo, da. Meri su Kruna i žena na prvo mesto, Janjuš priznao da mu je svađa sa Aneli teško pala. Tako Candy priča. A vama na TikToku, gifta. Na TikToku. Ona uputila javno izvinjenje, ali prekasno, nikad nećemo biti u dobrom odnosu, reče Janjuš Aneli. Laž. Laž. Vaš odgovor je laž. Vaš odgovor je laž, to je bilo, a već vjerojatno za pola sata ćemo gledati nešto drugo.
ajde ovako. Svašta bih rekao da sam učesnik tamo, ali ovako moram da odbiram reč. Ne, pa meni je negdje, Janjuš hoće nekako da bude Saneli, ali opet da njegovoj ženi, meni se čini nikom drugom da ga ne zanima, predstavi da i nije Saneli. Kao ja se samo igram, on čisto dosta puta spomene, meni je to sve šala. Ja mislim da nju baš briga, iskreno. Za šta? Možda i nije. Emu mislim kao. Mislim da ono, nema pojma, nešto ne znam sad. Maja ima teoriju neku svoju. Koju? Pa Maja ima teoriju da su Janjuš i njegova žena u dogovoru, da para vrti gde Burgija neće, da čim ona njemu iz godine u godinu prelazi preko nekih stvari i prašta mu, to znači da je suštinski to nije bitno, već je bitno da on ode tamo i da donese posle 10 meseci lovu. E sad, ja to ne bih naravno... komentari se ulazi u te neke privatne stvari, ali mislim da bi on trebao... On onako, uvek je nedefinisan, sedi na dve do više stolica i trebalo bi... do više stolica. Ja sam kažem tri, ali sam shvatio da je to malo... trebalo bi da bude iskren. Ja volim svoju ženu. Normalno da je voliš zato što su super odnosima, ona je super žena i rodila ti dete i trebalo bi, normalno je da ti ceo život ona bude neko posebno u tom životu. Ali šta to znači? Da li gradiš s njom emotivan odnos, da li s njom imaš partnerski odnos ili prijateljski, ili kakav već. Trebalo bi da bude iskren prema i toj ženi i prema Aneli. Pa on je donekle iskren prema Aneli, nema šta. On je više puta rekao i njoj i svim ovim devojkama je više puta rekao kako bi, šta bi on njima volao da radi. I da je to to. I da je to to. E, sada, da li se... Ovoj ne priča samo to, on bi se za njom volao te neke stvari da radi, ali ne samo to. Znaš, on je meni sinoć rekao u neko doba noći da kaže... Ja ga pitam kako si zapravo emociju ti razvio prema Aneli. Kaže on, znaš kad nađeš osobu kod koje ti je sve dobro. Znaš, nekad te privuče ovako vizualno, seksualno, energetski. Kaže, a ona apsolutno sve. Čak mu je, kako on kaže, taj seks i ta fizička privlačnost kod nje na nekom poslednjem da mestu. Ona je spominjala da su pričali čak i o djeci, o ne znam nija čemu, sve o nekoj budućnosti. Jeste dvoje djeci što je napravi, to joj je rekao po njenoj priči. Ići će... Vidiš ti koliko on je uvo, ja ga nikad nisam vidio da on ovako brzo hodi. Na Hrvatsko primorje, slušat će klape i tako, Darko, možeš li mi ponoviti pitanje? Pa meni nedostaje Nora, plakala sam zbog nje, a ne samo zbog Janjuša. Ja sam rekla njome da ja neću ljubomorisati, ali opet sam prišla. Dobre, moj Darko, znači ti misliš da će ovdje biti nešto? Ma, bit će nešto, pazi, oni su... Ozbiljan taj progres imali u samo 3 mjeseca, još 7 mjeseci je pred nama. Ako je toliki naboj emocija, strasti, energije, svega, kako ostati imun 7 mjeseci, ne znam, pratit ćemo, vidjet ćemo. Pratit ćemo, vidjet ćemo. Dobro, Darko, imaš jednu jedinstvenu priliku, a to je da pozdraviš Ninu Vlčevski. Lepa ti je frizura i brada. Jel nas gleda Nina? Ne znam. Pozdrav za Ninu, da, hvala na komplimentu, sve ovo je njenih ruku delo, neću reći delo, već remek delo. Nekako, Darko uvijek bolje osviša nego nas, znaš, Darko više voli. Pa da. Darko zakaže u domovo. Da, Darko! A čekaj, vi morate ono da zakazujete ono po 2-3 nedelje napravo? Ne, nego mi, pa mi totalno kontru radimo, Darko, veruj mi, bolje da zakazujemo. Nije problem u 2 ujutru, kao ako može. Ako može. I onda u 2 ujutru... Šta se bunite ovo? Ona šiša jednim okom, razumem. Zapravo jednom rukom, jednim okom gleda. Nisam znao se očima šiša, ali... Nema. Idemo na kratke reklame, vraćamo se vrlo brzo, ostanite tu. Imamo još dosta stvari da prokomentarišemo s našim divnim, dragim Darkom. E, izvini. Candy se otkopčala kad smo pomenuli neke osobe tu. Ipak ćemo nastaviti. Džabe ti je hvalio slike. Izbacit ću se sam. Idemo na kratke reklame, Džabe ti je pohvalio slike, kuret. Hello i story, mnogo ste sladili. Candy se otkopčala. Kratke reklame. E, dobro. Dogovorili smo se da ćemo lepo da se igramo. Darko Tarasijević sa nama. Danas u emisiji i dalje, u emisiji 2, možda 3. I dalje vidjet ćemo dok. Candy Panda zajedno sa vama. Komentarišemo. I kad smo kod toga što sve komentarišemo, generalno iskoristit ćemo priliku što nam je Darko tu. Naravno, da se malo pozabavimo ovim stvarima koje se tiču elite, učesnika i svih stvari koje nam tamo...
skreću pažnju. Uzimaju pažnju. Ali ovo je jedna posebna tema svih nas, možemo reći i Darka, on je nekako dosta dobro upoznat sa Miljanom, a evo i naša, jer mi smo, kako se zove, zahvaljujući Miljani, napravili jedan kult u emisiji kad nas Miljana pozdravlja. Tako da, eto, ovo je nešto blisko svima nama i evo, malo... Evo sad da vam kažem u emisiji. Da. Znaš ko nas je skoro pitao kao što ste to izbacili? Neko je to pitao, majke, kao što to nema. Pitali su nas i na sastanku češće. Što nema više to kao, gdje je to kao, šta ste ideš? A bilo je kao, to... Da, pristojne kao. Priznala mu sve, Miljana otkrila Zoli što je rekla Darku o njemu, eto, Darko i ovdje te ima. Otvorila dušu, ovdje... Zasigurna trojka. To je mnogo jak klip. A onda je Čolić priznao šta mu smeta. Pa to kad sam zvao Darko u emisiju, on kaže, ja rekao, dođeš u 2-3, kaže, pa to je zasigurna trojka. Ne, ja rekao, ne, mislili smo, ali ne možemo. Okej, nije bez obraza, sad ću da te odrukam. Pa ne, pa se zna. Vrlo onako, poruke šalje, da kažem, dvosmislene. Evo, kako bi ti shvatio? Ostavlja prostora. Ostavlja prostora, sad to planski. Kaže ovako, jo. Kaže, kakva si za jedno gostovanje kod Pandi i mene u popodnevnoj emisiji na RTV-u koja se zove 2-3? I ja mu napišem, je li to hipotetički neka zasigurna u trojku? Njemu je hipotetički svaka rijet bila. Sam mu gore rekao, on je hipotetički. Boga mi, brate, jo. E, ja sam mu tu rekao, ne, mogla bi biti, ali nismo mogli. Pa nije, ali ti kad malo razmišljaš, jo, kao, jo, se razvlači. A ovdje tu, šta si ti sad implicirao? Nego rekao zbog Šlapićke nismo mogli da damo ime toj emisiji, inače bi trebalo da bude to ime zasigurna trojka, ali ona je to brendirala i ne trademarkovala. Glupo je, brate, dugo. Na svim nivoima. Kad smo kod zasigurne trojke, ovdje je sigurno, znači nešto će sigurno desiti, što bi rekao Candy, menjaju se. Piše u podnaslovu, Miljana se dosta promenila, dovela je liniju do savršenstva, ali da izgleda joj to nije dovoljno, a? Ona je mislila da kada to bude uradila, da će svi njeni problemi da nestanu. Pa nije to tako. Nije to tako. I ti si pokušao povijest da ništa nije. Ništa nisam uspio. Ali ovo nije još doveo liniju do savršenstva. Polako nisam. Pa, polako. Ne znam, stvarno, šta reći, koji poslog uporati kome. Što bi rekla ona, mi se ranije sinhronizovana ona sa YouTube-a. Komentar u ovom slučaju zaista nije potreban. Preskupiciju, odnosno predosećanje budućih događaja zaista nisam imala. Zvuči fantastično, ali nemam objašnjenja ovakvog fenomena. Ne znam, oni su, to je taj neki vrtlog koji postoji eto iz godine u godinu. Negde su predvidivi u neku ruku, s druge strane potpuno nepredvidivi. Pa kako ja sam mogu kažem nešto o njima dvome, o tom odnosu kad Miljana sama na svaka 2 sata pa i Zola menjaju svoje iskaze i poglede na njihov odnos. Ne znam, ali svakako da će se ganjati tokom čitave elite, sigurno sam zasigurno da hoće. Nekako šta god da se dešava između ono, njih dvoje, kad nisu zajedno i sve, mi uvijek dođemo na kraju njih dvoje da su zajedno. Yes. I kad smo mislili to je to, nema više... Onda bacamo stvari u jezero i sve to neka matrica po kojoj funkcionira. Ali eto, došli smo mi do zaključka ovdje, to kad su krenuli o to bacanje, stvarno dvoje, znači, Zolo je možda bio neki glas, možda i Miljan u nekim trenucima, ali oni su stvarno dvoje najurednijih u kućama. Najviše peru stvari. Oni dubinski peru stvari. Dubinski, redovno, tako je. Redovno. I to onako, znaš, ljudi u današnje vrijeme, znaš, sve bio, sve organik, ajde, nećemo hemiju, samo zdravo. Tako je. I oni nekako, znaš, kišnica, jezero, služe se tim stvarima. Bez hemije, bez bilo čega. I ostale oni stvari. Oni ubace prljave stvari u jezero i oni mali organizmi, one ribice, one, znaš, one koja se hrane se tim, razumeš? Neka prljave, oni čak i čiste prevencije radi, oni o svemu razmišlju, zaista tvoje ljudi. Svaka čast. Svaka čast. I treba da, znači, stvoreni su jedno za drugo. Ja ne znam šta bih rekao, čini mi se da Zola malo tvrdi pazar. Evo vidiš ovdje ova fotka, ne znam sada kako da vam to vidite. On nju tu drži za kolence, dok joj priča kako kaže, nije mi lako, moram da vodim računa. A drži, znaš, malo... Da, Zola kad je u pitanju, znaš, radi on to planski, zato što... Kada je Zola u pitanju Miljani da kažeš dobar dan, već joj dao negdje lažu nadu. Već to ona čita kao neki signal, tračak nade da može nešto biti. Eto, sad je tu dodiruje po kolenu, a onda ona kada želi njega da zagrli, da ga poljubi u obraz za sada ili da mu da legne pored njega u krevet, onda je to već problem, nemoj, držimo distancu, nećemo to, znam kuda to vodi, tako da to je ta igrica, idem i dođi. Darkić, mi 3 sata, tačno je 3,
Mi obično u 3 sata, tačno je 15 časova, mi obično u 3 sata imamo jednu našu standardnu rubriku koja je kultna već za ovu emisiju, 2 možda 3, to je gledanje storija Ane Radulović. Da. I mi iz dana u dan kada mi radimo ovdje imamo tu rubriku. A što baš u 3? Pa u 3 vole ljudi navikli. Aha, dobro. Ljudi vole navikli. I tada je najviše ljudi kraj malih ekrana. Ko dnevnik ti je to neke vrsti, sada ljudi koji vole Anu Radulović, a ne ono nešto, naravno, da li nisu na Instagramu, jesu ovako, onako, ne vole da vide gde se Ana kreće, šta radi. A nekako i nama lijepo kad vidimo kuda sve ona stiže, kuda je sve. A sve češće nešto možemo i tebe vidjeti na njenim storijima, pa eto čisto malo i to da prokomentarišemo zajedno s tobom. Evo je, Ana najavljuje. Dajte i ton ovdje da imamo oču, čisto da vidimo što je dešava. Omiljene stvari po najnižim cenama. Je iskoristila priliku... A, niste vidjeli. Tokom nekih reklama iskoristila priliku da... Stani, ajde. Fashion Nova... Je ovako lepše? Fashion Nova ima najlepše. Znači, ovo je sinoć tokom emisije, jeli? Preksinoć, pardon. Zapravo u petak. Zapravo u petak, vidiš ti koliko traje ovi storiji. Vidi kakav paketić je sa mašnicom. Da, odlična priča, evo. Session and know it. Saglasan sam. Šta kaže ovdje, kada čuješ? Što neko dobro miriše i ti znaš da si ti. To je taj neki lep osjećaj. Lepo miriše, mogu da potvrdim. Najlepša voditeljka. Ovo su fan stranice. E, ovako je nikada niste vidjeli. Voditeljka Pinka obukla se kao da je u Sibiru, do sutra ima da gledate u ove fotke. Čekaj, baš da vidimo o čemu se tu radi. E, pa to je, znam, sa ovom nekom šubarom. Aha, preko 300.000 pregleda zbog ovoga je dobro, važno obaveštenje. Na početku emisije otkrila da večeras niko ne napušta elitu. Nema običaj da kažem neku pesmu, evo ovaj najskuplja. Koja je za vas? Uf, ima mnogo, ali hajde, reći ću moju omilje. Crno moja malena. To ti je omiljena pesma, joj, Ana. Auf. Auf. Zašto to, Darko, ovo je dobro? Ne, kad sam čuo to, znači, mislim, ništa protiv Halida Muslimovića. Protiv crne moje malene, ali... Da, dopeo i to je stvarno mega hit već 30 godina, koliko već. Ali mi nije bila to sam cijel, mislim, kao za moju omiljenu pesmu, ono, Crno moja malena. Da, dosta je spora. Znači, nešto mi je stvarno, volim to ja, oka dva. Nešto mi, znači, daj mi nešto. Daj nešto za življenu. Ja sam bio, Ana, to ti je omiljena pesma, znači. Pa koja je tvoja omiljena pesma? Crno moja malena. Samo brže, znaš kao. Kaludjeru moj, Snežana Đurišić. Joj, kaludjere. A znači, šali se. Pa ne znam, svakako, znaš šta, ne volim to, ono, kada mi kažem sad, daj sad jednu pesmu. Ne znam koju, a postoji milion tih nekih pesama, narodnih, onih pravih, lepih pesama koje stvarno volim. Kako izgleda to kada izađete ti i Ana u klub kafanu? A? Jel moramo o tome? Jel vi uspete da se opustite, da popijete, da zapevate ili su to konstantno ono... Brate moj! E, brate moj! Pa, da... Aj samo snimi kratko pozdrav, e! Za mog brata! Pozdrav za sve! Za Žugija! Za Žugija, reci pozdrav za Žugija, brate! Hvala, molim obezbeđenje! Brate, za Žugija, samo pozdrav, brate! Već jednu kradu imam, hvala ti! Pa, da bude tako? Pa, prvi sat vremena pravimo, znaš, onaj meet and greet, ono, sa kordom fanova, mi i DDJ, a posle se to... Šalim se! Pa ne, bude uvek tu neko ko ti priđe, ko poželi da se fotografiše, da te nešto pita ili da ga zapratiš na Instagramu ili ne znam ja šta. Ali generalno da, opustimo se i pijemo, i jedemo, i pevamo, uživamo u muzici dobro povodu. Uvijek to bude super, mada sam rekao Ani da više neću izlaziti s njom, pošto u ta zadnja dva izlazka jedva sam se nekako dobjegao do kuće. Znači, bila je intenzivno. Zadnja dva izlazka se ni ne sećam. Znači, bude intenzivno. A znaš šta, Ana se iznenadila kad smo preprošle tamo nedelje možda izašli zajedno, ona i ja, i Tijena Milentijević, pozdrav za nju. Zasigurna trojka, eto, nas troje. Boga mi nije te bilo. Malo smo nije. I sad malo smo mi kasnili do duše, pošto smo imali emisiju i stižemo mi i sedemo za neki, jel te, centralni sto. Kako drugačije. Kako drugačije. I sedimo mi sad prvih pola sata, prilaze neki ljudi tu nešto da se jave ili da se upoznaju ili da nešto prozbore itd. A svi prilaze meni, niko ne prilazi njima dvema. Sad kao vidiš dve stvarno lepotice, dve odrine mačke. I ja tu pritom, ja došao nešto obuku se ko sam krenuo do Maxija, kupim hleb. I međutim meni, i on kaže, vidi koliko ljudi prilaze, svi Darko tebi na nas, niko ni da pogleda, rekao pa.
Šta da vam kažem? Te iskonske lepote. Dobro. Ima tu još dosta nekih pitanja koje bismo ti mogli postaviti, ali ako hoćeš, može, ako nećeš, ne mora. Šta radi Pešićka na storiju? Ajde vidimo šta radi, gdje si je vidio? Ovo može biti šta radi. Novi segment. Story Jelene Pešić. Evo, Jelena Pešić pre 22 sata, ona i Mladen. A kući dvoje maloletne dece, oni po kafanama. Pa dve čaše vina za dvoje maloletne dece, šta ćeš? Sramota, šalim se. To ti je to, evo ga, vidiš, mlađa i ovo je prvo bebče, normalno, ali tako? Da, da. Bolesni je i dalje šoumeni, znači zezanje. Preslatki. Lepa priča, preslatki su, nema šta, eto, uvrstili smo u ovu kategoriju, ćemo i Kendijev story da pogledamo. Ajde, nema ništa. Uvrstili smo i... Ovo je neka studentska žurka, šta je ovo? Ne pitaj ništa, bolje da ne znam. Nisam bio, tagovališ. Nisam bio, ne mogu da komentariš. Hvala. Hoćemo da se vratimo, da komentarišemo ove... Šta god želi. Divne ljude, evo ovo nam je interesantno. Bojana otkrila da je Anđela priznala emocije, pa... Priznala da ne vidi sebe u vezi sa njom. Tvrdi da nisu u vezi. Vaš odgovor je laž. Vaš odgovor je laž. E, a zašto ovo? Mislim, zašto bi to uopšte rekla ako... Brate, kako izgledaš na ovoj slici, Darko? Kao iz Matrixa, vidi. Znaš ono? Svojim podočnikom koji je... A gdje si ti podočnjak video, druže? Pa naravno sam ga video. Sam podočnjak. Izaberi pilu. I ovo uvo vilenjaka, zumiraj to uvo. Pa milenjaci su ti u knjizi najljepši, to da znaš. To je zvanično su najljepši što su... U osnovnoj školi ovi malobrojni koji su me hejtovali, pošto me svi voljeli, zvali su me gremlin zbog ušiju. Jeste. I tako sam se kompleksirao. Onda kad sam počeo da radim, ja sam hteo da, znaš, mi u šminkenici i tamo Sanja Marinković i tamo neke voditeljke ove žene i sad pričaju koja bi šta nešto uradila na sebi. Ja kažem, ako ja bih operisao uši. Molim, da ga okreni sad da te vidim. Ovako da kaže, ne, nikako. Rekao, što? Rekao, pa viš kakve su klempove spuštene od ove. Kaže ona, ne, ako budeš operisao uši, izgubit ćeš autentičnost. Rekao, jeste, ako se budem autentičan po klempovim ovim vilenjačkim ušima, bolje da ne budem. Međutim, s ove tačke gledišta, što bi rekla Žana Omnija, mislim da je bilo pravo. Mislim, zapravo prošle su me te neke... Dečije bolesti. Preležao si ih. Kad smo kod dečijih bolesti, da li ovo može da se podvede pod to? Jesmo, nismo zajedno, ne znam, ja čekam da ona meni prva nešto kaže, ona da me poljubi, da ja ovo, da ono, neko ona prva prizna, neću ja. Ne znam, bolje nisam očekivao ovo ponašanje, pošto je devojka deklarisani pripadnik LGBT zajednice i imala je veze i vezice i ima iskustvo u tom nekom smislu, dok s druge strane Anđela, posle sudeći, ovo je neko prvo iskustvo, odnosno prva ta neka emocija u tom smislu koja se razvila. Mislim da bi ona trebalo možda nju ili ako hoće da se otara s toga ili da je sputa na neki pravi način ili da joj pruži neku podršku i potporu da se Anđela možda otvori da bude sigurna u toj priči, ali one su ne... Znaš, kada se pravdaju, kažu pa mi smo družni, mi smo drugarice, ali Bojana ni sa jednom drugaricom u kući nema ovakav odnos, niti Anđela. I tako, mislim, njihove svađe su maltene te ljubavne svađe, kao što ih imaju Milica i Terza, kao što ih imaju Aneli i Anjuš, kao što ih imaju, ne znam, ostali ljubavni pare. Dobro, ona je komentarisala i Anitu i Matoru. Rekla da je bolji frajer od Matore kog sam ja ispratio. Da, pa ona je rekla, Matora se to uvredila, ona je to još rekla u petak na pitanjima novinara. Da, Matora možda ima kompleks, zato što sam ja atletske građe, ona to nije, pa Matora, pa što sad ti hoće kada, pa ja što sam debela, pa sad ja ne mogu, znaš, pa što... To mene samo gledaš zbog para. Šta ja mogu da budem ponjelka, šta je bilo, kao? Da, zapravo, Matora po prvi put ima direktnu neku konkurenciju, znaš, tako... Da, Matora do sada nije imala nikakav problem, jel, ako je se vidi neka riba ili... Njena je! Njena je, tako reći. A sada je ovo ozbiljna borba, jel? I ima Bojana taj neki... na izgled dominantan možda taj alfa neki stav koji možda kod nekih devojaka privlačan u tom nekom smislu, koji kod nekih zasigurno ne, ali da li će zapravo ona biti direktno umešana u odnos Matore i Anite, pa nisam toliko siguran, a da li će se razviti neka veća emocija i odnos sa Anđelom, mislim da da. Dobro, ostaje da vidimo. Hvala, Darkić. Lepo si nam ovo sve objasnio, kao da ulaziš tamo i kao da ih poznaješ u srž. Često
za takmičare i učesnike volimo da kažemo da se oni svađaju samo da bi posle imali priliku da se izmire onako ljudski, narodski, kao što to jeli, valja i dolikuje. Posle svađe sve je slađe. Bjelica i Teodora dali svoju ljubav i drugu šansu, pa pomirenje ozvaničili sočnim poljubicima. Ko bi rekao da će Bjelica biti takav, znači, playboy, šmeker, frajer, čovek koji jednostavno svojim ima novac, ima žene, sposobnostima, ima priča, ima sve, sposobnostima sve osvaja svaku na koju mu oko padne. Bilo je komentara, nedostaje Filip Car, ali mislim da ga je Bebica naslijedio, možda i... Kaki, prešao, prešišao. Pa, znaš kako kažu, da, mislim da ću to malo da modifikujem, da... da često znaju da budu uspešni, ne lepi, nego uporni, mislim to pamti ti negde, znaš. Normalno, ja primera. Da nisam uporan, druže, ne bi u životu video pola stvari. Koje si video? Da. Znači, šalu na stranu, Bebica ima neku žvaku, ima neki kliker, uporan je i pažljiv je. On, što kaže Slađa Blinda, Pošalina, moja muza, kaže svakoj ženi treba jedan Bebica. Jedan Bebica i jedan da kaže mršu Audija. Pa. Pa što Bebica ne može da ima Audija? Može, ali neće on nikad neće nešao. On ih nekog ljubav izvali, pa da uključi grejače za sedišta, znaš je to. Da, sjedi tu pile moje lepo. Ne znam, jedino mi je, mislim, meni Teodora stvarno deluje iskreno, ali ima neke postupke, neke izjave koji te njene emocije i ponašanje negde dovode u sumnju, u pitanje. Znaš, kad kaže i kad ponovi, ja sam pala s Boga na groba i tako dalje, mislim gde si ti u tom smislu groba, neko drugi je Bog. Znaš, to je onako baš surovo i ružno, mislim, bezobrazno. Ali Bebici preko toga prelazi sad. Verovatno su jake te emocije, ta ljubav, da li je ljubav ili pivo, vidjet ćemo, pokazat će vreme, ali mislim da se Bebica ozbiljno zaljubio. Pa i ona u njega, taj zatvoren prostor sigurno, iako ona ne može da pojmi u početku zapravo kako sam mogla da padne s Boga na groba i da onakog nekog dečka napucanog, izgasiranog baticu, dobrog, ostajem zbog Bebice kao koji je, ne znam, u njenim očima, ne znam ja kakav. Dobro, nije tak i toliko izgasiran, ali... Pa nisam izgasiran na taki, ali... Gdje nije izgasiran, druže? Taki u gasu. Taki u gasu. Taki živi bolje nas trojice. Da, definitivno. Da ima bogatiji taj društveni i seksualni kakav god hoćete, zasigurno. Ali dobro. Sad je, tak je sada zasigurno u nekoj trojici. U ovom trenutku. Hoćeš da ga zovemo da vidiš? Pa, ajde da ga zovemo. Da ga zovemo na broj, sad ćemo ga zvati. Posle ovih kratkih reklama koje slede, probat ćemo da dobijemo Takija Marinkovića. Eto, čisto da proverimo, samo da nije u nekoj jeli, grupi ženskih osoba, možda i muških, možda su tu, možda sviraju orgulje, ko zna šta. Vidjet ćemo, ostanite sa nama na REN TV-u, nastavljamo dalje, dva možda tri posle kratkih reklama. Dragi prijatelji, dobrodošli još jednom u emisiju 2 možda 3 na RTV-u. Darko Tarasijević, Candy Panda, zajedno sa vama nakon lepih vesti da su Bebica i Teodora ponovo u ljubavi. Nastavljamo dalje. Ove kratke reklame bile su presek da bismo se pozabavili nekim ne toliko lepim temama. Bolje da te volim i da te... Bolje da te volim i da te varam. What? Bravo, Bukiliću, samo nastavi sa tim i nastavi tu priču da propagiraš, jer možda to mora od nekoga da krene. Mora neko da ubedi, razumeš, jednu ženu da bismo mogli mi svi ostali sve žene da ubedimo. Da je bolje da te volim i da te varam. Jel tako, tako je. Bukilić nastavio s uređenjem Teodore, pa je ponudio da mu bude huma sa drugom. Kako, ne razumem, s drugom ili sa drugom? Pa sad, to je već drugo. Pitanje. To je već pitanje. Pa i Crne Gore, znači sa... Sa drugom. Drugo. To je pitanje za Darka Tarasijevića. Kažem, Bukilić, šta ako iz... drugu. Pa ti budi s njom, rekla je Teodora. Ovde, ovaj... Oni su se osamili u rehabu. Biti jedina do kraja života, gledno si se... Bala. Ajde, Candy, ti čitaj. A vidiš, on je direktno iskren, brate, prema njoj. Jeste.
Jel to tako treba? Da, njegovu rečenicu. Ne znam. Ti meni sad pričaš da ćeš da me varaš, rekla je Teodora. I onda ide ova ključna rečenica. Bolje da te volim i da te varam. Bolje da te volim i da te varam, nego da te neko voli. Nego da te neko ne voli i da te vara. E! Znači, ako imaš dvije opcije... Kakav brat! Realno. Kakav brat! Čekaj, volite ovo. A postoji treća opcija, zamisli da uopšte nisam s tobom. Tako da čovjek je njoj... Gledaj ovo! A vi ne vidite sada. Ja se izvinjam. Čekaj samo. Bolje da te volim i da te varam, nego da te neko ne voli i da te vara. A ona pita, a da me voli i da me ne vara, vjerojatno je rekao ti bi sad i jare i par. A kao ne, i to je to. To ne postoji, ti živiš u majici. A pita ona njega, a žene jel varaju? Ona ne zna, znaš, ona pita kao sad. Varaju i žene. Ti ćeš li biti kuma, jesi ti normalan? Nećemo da budemo zajedno, bit ćemo drugari, rekao je Bukilić. Eto. Ti mi se to govori. Darko, njima je, ko je njima pomrsio konce, srušio Sneška, je li to ulazak Majin ulazak, je li? Crna mamba im je napravila šou od života. Ali nisam ovo očekivao se da će Teodora biti žustrija, nekako mi ona... Pa to, nekako mi, naš... Svi će ona žustrija, ali ja sam samo da se preko prepisuje. Ipa ona je dalje... Aha, Darko, čekaj, izvini. Evo, rešavamo ti, da. Samo moment, imamo tehnički problem. Jedan veliki problem, zato... Jedan tehnički jedan problem i jedan tehničke prirode problem. Molim. Taki je treba da proverimo da li će nam se Taki javiti. Ako nam se Taki javi, onda nastavimo. Ja bih zaboravio da me ti nisi. E, evo, čekaj, imali smo i ovu jednu gospođu. Kaže... Zabranje ti ulaz Selmi i neka nastavi da peva za 500 eura, toliko dobrih srpskih pevača imamo. Evo, Mima napisala. Mima, razumemo te. Mima nije, nije, ali po ne liči. Ne liči. Hvala Mima na ovom komentaru. Mima je za to da se zabrani Selmi Bajrami ulazak. Pustit ćemo možda klip još jednom, zašto da ne. Dosta smo ga puštali. A, misliš da smo dosta? Ja pokušavam sad da nađem ovdje listu poziva. Kako tako ja nemam u kontaktima? A, ali nismo ga nikad sačuvali. Kako nisu? Nismo. Kao ime, nema. Ništa. Molim te, znači misliš da će Teodora nastaviti ovu celu priču kada bude ona spremna, kada se bude presvičovala, ona će žustro odbrusiti jeli, Bukiliću i jer Maji. Teodora misli da se neće plašiti ni Maje, niti bilo koga u realiti, tako nekako izgleda. Meni ona nije vidjela da se plaši meni, ona pa samo ne djeluje da kao da... Pa ne plaši, ali nekako je, pa, znaš... Njima nije problem Maja, nego... Problem su njih dvoje i ti neki Bukilićevi stavovi. Koji su, kako bih to rekao... Kendi, ti reci, ti si iz Crne Gore, su to zvanični crnogorski stavovi. Pa vidi, ne, Bukiliću se, ja mislim, i svidjela Maja, da je i to. Ma jeste, njemu, da. Njemu je sad, on se sad lomi, da li, on sad, da je on siguran, ja mislim, da, ne bih da sam u ovom stavu, i ne bih da, to mislim, ok, šalimo se, ne bih da generalizujem, svi su crnogorci ovakvi, svi su, ne, ali ovo konkretno... Pa nismo, ja vidjelo se, men su skroz drugačiji od Bukilića, da, se men da. Su, to je totalna razlika. Nekako, ovo mi je malo primitivno, da ne kažem, zadrto, da ne kažem, neumjesno i tako da, znaš, ne znam kako sad ovo da kažem, ali prosto, ja mislim da on suštinski onako dobar dečko i da svakako ima brojnih nekih kvaliteta, ali ne dopadaju mi se ti neki stavovi i taj pogled na svet u tom nekom smislu. Pa šta misliš? I mislim da takvi stavi mogu samo problem njemu, suštini, ne u realitiju, nego u životu, da mu donesu ili njemu ili njegovoj sutra partnerki, ženi ili kome već. Mnogo mi je to nešto sve rigidno stegnuto, znaš, ono, ako sad treba prevedemo, ja mislim da je ono kao ja sam ovdje, ti lavori pereš mi noge, da. Ja se dobro, za sve pitam i znaš. Dobro, mislim, bio je Mensur takav, da li se on možda promijeni ove sezone ga nekako učteni njemu? Evo, Taki se javi, hajde da pričamo sa Takijem. Dobar dan, Taki, čujemo li se? Pojačajte nam Takija, ne čujemo ga u studiju. Moramo mi možda ovdje da ga pojačamo. Možda i mi da ga pojačamo. Taki, legendo, čujemo li se, kralju moj? Kako si? Evo, pravo ti kažem, došao sam da se ispeniram kod moje drugarice u Krivarsku salonu. Dajno piće. Pa šta ću ispenirati? Opa!
Čije su to rukice, tako, pa mi smo znali da ćemo te naći u ovakvom nekom izdanju. Zovemo, malo pre razmišljam, pričamo o nekim trojkama, nekim ljudima koji orgulje sviraju i reko taki. Šta ćeš? Šta da piješ? Šta piješ? Šta će piješ? Pando smo u programu. Jesmo, jesmo. Šta piješ? Dobro. Veliki pozdrav za sve gledalce RTV-a. Tu je i Darko Tanasijević, znaš momka. A, Darko? Darko. Moj veliki prijatelj. Zdravo, Taki. Taki, Tadžo, gde se nalaziš u kom frizerskom salonu? Izreklamiraj, ajde. U mojem frizerskom salonu po mojoj drugarici Jelene. Kako se zove salon? Beauty Studio Rose. Super. Sad kad si izreklamirao, niko neće da uzeti. I najljepši crni nokti. Imam i crvene nokte. A pozdrav ćeš. Ajde, ajde. Taki, dobri su ti cviđe, sve vidimo u cviđe. Kamile Kitici. Da, devojke neće da se slikaju, imaju dečka, devojku, momka, svašta nešto. Ali čuje mene, Taki? Čujete. Ili čuješ, Taki? Malo slabije čuje tebe i mene, ja mislim, pošto si mu ti tu. Ne bre, pa ovo si valjda čuje ovako. Ne znam preko čega. Ajde, spričaj. Čekaj, daj. Evo će Darko nešto da te pita, Taki. Gde si, Tadžo? Taki, me čuješ? A, čuješ me. Kažem, lepe su ti te naočare, podsjećaš na Mileta Kitića. Da, ovo mi ćerka skoro kupila u Barceloni, najnovije. Čekaj, to neki Louis Vuitton ili šta je to? Molim? Je li to Louis Vuitton neki? Nije, ne nosim ja Louis. Nego? Ditine. Dita! Rimuje se to dobro. Ovo su jeftine, ono je u 600 evra. Sa Kitićem. 600 evra? Pa da, to mi Maja kupila mi u Barceloni. E, lepote. Taki, sad bi te pitali, dušmani, kako ovaj Taki nosi te naočare od 600 evra, šta on radi, gde radi, kolika mu je plata, čime se bavi? Evo, vidiš, perem kosu kod drugarice ovde, zaposlit će mi da radim i nokte. Koliko košta to pranje kose, Taki? 600 evra. Za mene je sve to gratis, to su moje dobre prijateljice, ja sam svaki dan ovde. Taki, čuo sam, evo, otkri Fandi i Kendiju, gde si bio pre neku noć, ja sam video neki spa, neka pećina, neki bazeni, šta si radio? Joj, i to se već čulo. Pa čulo. Vidim, neprijetno ti je. Bio sam u jednom spa centru sa tri prelepe dame. Sa tri dame? Pa da. Ti sam sa tri dame! Taki, moram da te pitam, ja te to tako privatno zezam ponekad kad se čujemo. Po istina, to nije zezanje. Ma ne, nego ti kažem, da li ti koristiš neku vrstu suplementacije? Ne koristim ja ništa, ja uživam u životu. Aaa, dobro. Uživaš u životu? Čekaj, bune se Panda i Candy što njih nikad ne zoveš na ta druženja. Da. Ja vas zovem, ali to počinje kasno, to u 12 počinje, pa ringišpil traje do ujutru. Ringišpil? Ko hvata patku na tom ringišpilu? Nemoj da nas zoveš! Nemoj da nas zoveš, da se hvata patka u razredu. Pusti to, vrde moj. Ringišpil traje... Taki, kad sam pitao za suplementaciju, da ne misle ljudi nešto pogrešao, ja sam pitao za afričku šljivu. Ne, da, Taki, on je čovjek, nadamo se da si razumeo, pitao te kako ti sad sa tri prelepe dame od 12 do 3, 4, 5, 6, 7 ujutru izdržiš, čoveče, moraš nešto da razumeš, da te digne, moraš nešto popiti, neko energetsko piće. To je genetski sam izdržljiv, da. Ja ne pijem, ne pušim. Ja sve dajem na sport i rekreaciju. Što se kaže, nisi anemičan, ima krvi, jeli, koliko hoćeš. Da. E, dobro, Taki, dobro. Ja sam pasov prikladnjak. Da, dobro, Taki, ništa, šta da ti kažem. Malo pre smo se usaglasili da ga ti živiš i da imaš aktivniji društveni život. I ovaj, evo, sad već znamo i seksualni. Šta ću voli život skup? Od nas trojice. Taki voliš život skup, a... Pa juče mi nije bilo dobro, juče sam pojao nešto i imao sam te gobe i cijelo sam jedva izdržao kod Ane Radulović u emisiji. Uopšte mi nije bilo dobro, celu noć mi je bilo neko... Ali vidim da ti je danas dosta bolje, Taki. Ali si vidio kakvi su noktići? Daj još jednom da vidimo života. Daj jednom noktići. Daj jednom, milki ga moj. Joj, lepote, vidi. O, mašala. Srce moje, izdrži Taki. Lepša je od Boga. Najlepša na svetu.
Ništa, taki, volimo te, brate, nećemo te više zadržavati. Volim i ja vas. E, kad vidim tu tvoju facu nasmijanu, brate, meni nešto toplo oko srca. Ljubite, brate, ćao. Sve najbolje. Veliki pozdrav sam gledao CDTV-a. Ljubim vas, taki. Hvala, hvala, taki, hvala, ćao. Taki, e, vidjeli ste kakav je to Dingo Spo 1, znači, van serijski, šta da ti kažem? Kako naravno žive ljudi u filmovima, on živi tako stvar. E, to je njegov jedan život. Znaš ko mene često tako zove? Zove me Slovenka. Mama Aleks Nikolić. Nemoj zadaš? Da. Šta kaže? Pa sine, pa kako si sine, pa čula sam, vidjela sam nešto na YouTube-u da ti nije dobro, da si bolniš, gdje si to vidjela Slovenka, vidjela sam. Idi u manastir sine, pomoli si itd. U Tumane? Ne, u crkvu Lazarica u Beogradu, od sad ne zaboravio sam deo grada. Tamo mi je rekla... Rakovica. Rakovica, tamo mi je rekla da tražim nekog oca i da mi očita neku molitvu sa 40 sveća, ali nikako dota. Možda bi trebalo. O, idi, brate, ako ti je žena, viš da zna. Jeste, zna. Ne, super, jes. I lepo je što je to, tako ti se javi, nema ništa. Poslala mi je, poslala mi na Pink, donala mi svetu vodicu. Prskam ih po redakciji. Prskam ih po redakciji? Pa ne, mislim, treba malo da... Darko Tarasijević, prskam ih po redakciji. Svetom vodicom. Detaljnije u tekstu, znaš? Klik ovde. Klik ovde, da, da, da. Ništa sad, sad ćemo da javimo. Foto video! Ne znam koje u redakciji da mu javimo na ovoj šupa. Super, ništa. Lepo smo, Taki nam se javio, razrešili smo dilemu i kao što smo i pretpostavili, on jeste negde s nekim ženama. Ajde, sad ćemo malo da se... Ne, žene su sa njim, Taki da... A, showbiz teme! E, idemo na showbiz teme. Osjećam se obaveznom da održim... Šta bre? Mirnu luku. Da održim mirnu luku. Sanja Vučić direktno iz Pariza otkrila kako država uspešno emotivnu vezu. Ona ima dečka. Da, da. A evo i da li je lakše o... Mislim da se zove Nenad Cicmil. Cicmil? Cicmil, to iz pive. Iz pive, jel? Samo gora, jesu. Je sigurno, pa ja baš čekao sam da vidim. Pa nema, evo, vjerujem. Ali ne, znaš šta je, vidiš, ona je bila u grupi, a bila je solo. Sad kad nije solo, onda solo nastupa. Da. To ti je to. Stalo neki praviš, da li solo, da li... Nikako su da je svuda isto. To su neke tenzije koje ste... Vidiš, evo, super čisto stavio. Da bi znali da je u Parizu, vidimo iza Eiffelov tore, da se... No, no, da nema laži da je prever. Da. Pa dobro i treba, lepo. Lepo. Ja volim Sanju. Slušao si njen novi album? Jesam. Odlično je. Koja je ti uljena pjesma sa njenog novog albuma? Pa sve njene pesme su mi kao deca, tako da... Mi stvarno imamo Zumbul, mada su sve dobre, ali Zumbul... Volim Remek Delo, volim Nisam ja za džene džene, volim Sa Nućijem Ruzmarin... Ono, daj kerozina, daj... Naročito Ološi... Da. Da, mislim, kad sam ovdje s vama, omiljena pesma mi je Ološi. Dobar album. Da, kad sam sami s ovom pevao, na primjer, kod kuće, volim to ono. Moje telo kore meke delo, statue polomljene. Zamišljam ga, vrati ispred ogledala nekog govornika. Da. I landaram levo desno. Ne. Ali volim, volim Sanju, volim njene pesme. Često pričamo, desi zapravo s vremena vreme kad se ukačimo na X-u, pa uđemo u Space neki. Da, i tamo muta plovak i ekipa i onda tako pričamo, vodimo Abrava i onda kreću da mi ispituju za elitu. Ja kažem, e ljudi imam neka posla, čao, isključujem se. A prebacio si se sad kažeš X, jeli? Nije Twitter više. Pa dobro, svi ga zovemo Twitter, ali kao treba biti up to date, razumeš, na X-u. I pa jesi ti vidio na X-u da je potvrđeno da je on iz Republike Srpske? Ko da je? Ako se ne, ono video sam, da, video sam ona slika istina gdje piše ona, da, da. Istina je, znači da je istina, to je to. Živ bio. Za ove koji znaju, znaju, ko ne znaju. Samo da ne naplaćuje korištenje aplikacije, inače ćemo svi da ode. Tako je. Plaća se samo Face App, ajde, to ćemo da platimo. X još da plaćamo. To moramo, druže, kako? Da li si normalan? Ništa, Sanji Vučić, želimo sve najbolje. Nisi znao da ima dečka, tako da nećemo dalje. Kako nisi znao, ozbiljan batica? Ma, ne interesuje. Da, dobro. Ništa me to ne zanima. Evo ti! Sanji ima dečka, ali ima posla koja će da radi. Želim da nađem nekoga, ali me neće, pa neće. Teja Tijelović, iskreno muškarcima, evo s kojima se najbolje slaže. Samo oni moje bubice razumeju. Ajde, dođi. Ali vidiš, zato što je ona proširila svoju ekipu, ona sad nastupa sa tom nekom grupom koji sviraju pevu iza nje i odmah ne možda imaš dečka. Dok je nastupala solo i Teja Tijelović imala dečka. Pa kako nastupala solo, uvek mora da bude tu bar klavijaturista. Pa jes, dobro, to si upravo. E, inače, njih dvije su najavile duet.
Da, pa najavljuju ga već... Da, pa već dugo, ali sad su rekli kao da je pri kraju, tako to mislim da... Ajde, mi rekli, mislim da bi to bilo stvarno strava, da će to biti super spoj i... I mislim da će Bugarska da odmah da izgovari, organizuje 10 nastupa njihovih ono, za redu. Pa jeste, ona je popularna, mislim, Teja u Bugarskoj. Dobro, ona neguje te neki pravac i melos i čini mi se da je neke pesme njihove tamo popularne hitove obradila. Ima i duet sa Galenom. Tako da, što se kaže... A šta misliš o tome što je promijenila ime? Evo, to se upravo radi u ovom tekstu. Ni Španija, Argentina, više nije Izrael i Palestina. Pa mislim da je to pravi potez za nju. Ajde, neću reći društveno odgovoran, da sad ne zvučim kao neki starac vočo, ali mislim da je to okej, okay, zato što mislim da se ne lažemo. Devojci snimila tu pesmu, napisala tekst koji nema veze sa trenutnim dešavanjima, već ima neku drugu konotaciju. Mega hit i posle nekoliko meseci deca šta se desi. Dakle, ona se stvarno našla u nekoj nezavidnoj situaciji. Ali mislim da eto, su i te neke kritike na X-u, da ne kažem Twitteru, uticale na to da ona uradi nešto po tom pitanju. Zato što, jako naravno, ona ne peva o ratu i ne peva o tim stvarima, negde je neumesno da u trenutku dok tamo gine sila naroda, da vidimo snimke iz klubova gde se trese, idemo Izrael i Palestina. Tako da, a sad opet šta, da zaboravi da je ikad snimila tu pesmu, opet i to je nekako, znate. Naravno. Pa je dosetila se da dobro, ali bio je prilika kad Španija i Argentina nisu bilo u najboljim odnosima, tako da sad kad bi gledao tako, daš, malo koju pjesmu bi odnosila. Aj ti, šta ti sad? Da, znaš kako, opet ona je gostovala u jednoj emisiji, to sam video, pa je rekla zašto je sad ta pesma toliki problema. Niko, na primjer, nije rekao ništa Tončiju, Huljiću i Rozgi minus i plus ko Amer i Rus. Znaš, uvek je bilo tu koketiranja sa tim stvarima i to je opet negdje umetnička sloboda. Ali, eto, ona je možda tu našla neki način da i dalje pesma. Pazi, bilo kako bilo, ona je uradila ispravnu stvar, jeli, društveno odgovornu, a s druge strane dobila je jedan PR koji je fantastičan. Ja jedino razmišljam možda je zbog toga. Pa ne, ovo nebitno, šta god daje. Ja iskreno, znaš, drugo je da je ona nešto kao i da se sad nas direktno tiče ta tema, pa da je nešto direktno mislila to, pa kao loše, ali nije ništa. Ja ne znam samo, ja da sam jedno mesto, uvek bi mi sad bio trip kada nastupim, kada izradim tu pesmu. Šta ćeš reći? Ne, ono, znaš, samo da ne izgovorim Izrael, Španija, Argentina, znaš, ono, i uvek da se zove. A dobro će biti na prvom nastupu, ono kaže, ona ispeva Španija, Argentina, cijeli klub Izrael i pa... Dobro, ona je rekla da ja se ne mogu da utiče na ljudi. Da utiče na publiku i da sad oni to, znaš, mislim, neko... Mada, ne znam, jesi li ispratio novog predsjednika Argentine? A i ja sam neki, nešto je on tu... Neki koji imao ozbiljne izjave i svašta nešto, tako da ko zna... Da, možda je Teja nešto primitila, ja ne znam. Možda će Teja opet meni. Ali vidim ovu lutkicu sad koja mi je onako... Nju mnogo napadaju na tom X-u, ja nemam X, ali sam čuo. Ti si vjerovatno bolje upućen, upravo zbog tih nekih njenih nastupa i toga kako se ona... Nemojte je napadati. Ovo nije film za odrasle, ovo je nastup Emera Dujko. Polivala se tečnošću, nije svetom vodicom, nije iz redakcije Darka Tenasijevića. A da li je Darko polivao? A onda zamešala pozadinom kao da sutra ne postoji. Slobodno, znači, evo, ući ćemo sada i u video. Neko kaže, tucite vašu djecu ili djecu na vreme. Pevačica Ema Radojko nastupa tokom zimske sezone, ne sprečava da nastup u Skini napravi totalni kolaps. Ajde, molim vas da pogledamo to. Nije kao da ja ovo nisam vidio 66.000 puta, ali ajde još jednom ću. De singerica na aparatima. Šta je problem? Ska problem. Treba ovo da prokomentarišem. Znaš šta, ako hoćeš moje lično, što se kaže, iskreno mišljenje, mislim da je ovo onako too much za nju i ona jeste mlada, neke stvari idu uz mladost i ne znam ja šta, ali mislim da je ovo too much. E sad, znaš kako se ti ljudi koji na taj način nastupaju i promovišu sebe na početku karijere, kako se oni brane? Ne znate vi ništa, kao vi ste seljaci, ovo je show business, kao znaš, ovo je show business priča, ja sam umetnik. Nije to se baš tako. Saglasan sam, ona je mlada, lepa, atraktivna, ima talenta i treba to možda da bude upakovano, da to bude seksi, intrigantno itd. Ali ovo mi je onako prilično jeftino i vulgarno. Znaš, može ona mnogo bolje, što bi se reklo, da se upakuje i da igra na kartu seksipila, ali na neki
pametniji, skuplji način. Ove live nastup, mislim live nastupe, kada vidim, malo mi se to ne dopada i to mi je vulgarno i degutantno, budući da je devojka jako, jako mlada, ali njene, ne znam koliko ima, da li možda 18. Ali kad govorimo o njenim pesma u njenoj diskografiji. Ja to volim. Se me tera, se me tera. Ali da. Nije jedina, mnoge Hrvatske kod nas su krenule nekako ja malo više ka tome, mada i svjetske su krenule odavno, ali nekako... Na primjer, meni se to ne dopada iskreno kod Teodore Džehverović. Teodora mi je super i devojka koja ima neke velike snove, ima i talent, ima i ozbiljan talent i ozbiljne neke stvari do sada uradila, ali mislim da nastupi slični ovom koji smo videli malo čas mogu samo da je negde degradiraju u tom karijernom smislu i da to nije put kojim ona treba da ide. Mislim da bi više trebala da se ugleda u tom smislu na, na primjer, Milicu Palović, na Teo Tairović i tako dalje. Znaš, sve je okej da imam neku vrcavu pesmu, da imam fora pesmu ili neki seksi nastup u kojem će se priča, ali ne da mi se karijera i pesme svedu na samo to, pošto je to kratkog daha. Ako želiš jednog dana da napuniš tu neku arenu... Boga mi, kad čovjek vidi ovo, kratkog je daha. Šta sam teo da te pitam? I pored ovih nastupa i tako dalje, objave na Instagramu se sada vidim da ima i ovaj shadow ban, jer ne možeš da je nađeš kad kucaš u srču, ako Emra Dujko ne izlazi, nego moraš da se dovijaš. Ne pitajte kako znam. Misliš da joj to nije jeli, pametan potez da se ovako plasira i promoviš? Da nikada neće moći da izgradi neku veću karijeru? Emi. Da niko neće dobro, da... ovdje pokazuje kako je čisto more. Sve se vidi. Dobro, znaš kao, iskreno, sad ja ne polažem nade da će Emra Dujko izgraditi neku veliku karijeru. Ja joj od srca želim i volio bih da me demantuje, ali ne mislim da hoće. Atraktivna jeste, privlači pažnju, naročito muške populacije i naročito na Instagramu. Više na Instagramu nego na YouTubeu kada slušaju njene pesme, da se ne lažemo. Ali dobro što se kaže, koliko traje, nek traje, što se mene kaže, ja joj želim stvarno da potraje. I mi joj želimo sve najbolje u životu. Šok, foto, video, Emra Dujko. Ali mislim da bi Teodora trebalo u svojoj karijeri da napravi jedan ozbiljan zaokret i da se, što negde mislim da je i najavila, baš na promociji je bila Sanje Vučić i pitali su novinari, pošto to te nema negde gde si kao nestala i ona je rekla, nema zašto nemam šta da ponudim u ovom trenutku novo, ali u aprilu je mislim da planira da izbaci novi album i gde je rekla da ćemo vidjeti neku novu ozbiljnu Teodoru, kaže ipak ja imam sad 27 godina, treba da se na drugačiji način promovišem i profilišem i ja jedno čekam da to čujem i vidim. Šta je to jednog saveta Emira Dujko, skrenula je pažnju na sebe, sada možda može da nas iznenadi nekim, jeli, drugačijim nastupom, a? Možda tako? Pa, ajde da vidim. Dobro. Ajde da vidim. Desit će se nikad. Ovo može samo ona. Ceca iskeširala 1000 eura za Anastasin poklon napravljen od belog i žutog zlata. A evo, šta je u pitanju? Rolex. Rolexčina, burazeru, pravo bogatstvo je u pitanju. Vrtoglavih 20.000 evra poklonila je Ceca u vidu jednog Rolexa svojoj mezimici Anastasi Ražnatović. Ovo je Ceca koja izgleda nikad jače, nikad bolje, nikad lepše, nema greške. Serbian mother, a evo je i Anastasija koja naravno likom veoma podsjeća na nju. Dobila je taj Rolex iz jedne luksuzne linije koji ima poseban mehanizam, napravljen je od 18-karatnog zlata, ima zaštitu od grebanja, vodootporan je, a sam mehanizam jedan je od najboljih koji pravi ova švajcarska kompanija, rekao je izvod. To nije ovaj sat koji ćete moći da vidite na mojoj ruci. Ali da bi mi kupili Rolex, moramo da pogledamo reklame. Jel moramo? Da bi kupili Rolex. Zato što vidiš ja sad pogled ovdje. Malo nam fali. Malo nam fali. Ništa, pogledat ćemo jedne reklame, ali ćemo u čast Darka Tarasijevića koji nas je ovdje ispoštovao, Sanja Vučić, pre toga da čujemo... Hoćeš Zumbul ili nešto drugo? Pa, on voli remek delo. Pa, u moju čast, onda daj nešto što... Mislim, voli mi Zumbul, ali mi nije u top 3. Šta želiš? Koju želiš? Koju, ajde. Džene. Džene, što je veselo. Ajmo, nešto što se kaže da se razigramo, nisam ja za Džene. Može da ide neko spot i kao ja, kao igram ili kao na playback? Naravno. A, može. Ti uživaj, opusti se. Mi ćemo izaći, mi ćemo u studio. Ostavi se od te tu. Evo, izvoli. Darkić, studio je tvoj. Special edition. Split screen. Šta je napravila?
ću, nisi ti slobodan. Nisam ja za džene, džene. Nisi ti slobodan, nisam ja za džene, džene. Vidi, ako te Sanja ne zove za sljedeći spot... Ako me ne zove, nemoj da on me zove više uopšte. Što? Ako me ne zove, nemoj da me zove. Ja mislim, jesli da već ima taj spot pregleda i sve to, možda, sad moje neko mišlje ne mora da znači, da bi trebalo da skine onu originalnu verziju i da negde ovu digne na YouTube. Da, činjenica. Taman sad ima, da, taman sad ima, razumeš, sve što je potrebno, sve što je falilo. Ja sam hteo da jedan klip koji sam dobio sada, prosledim na ovaj Viber ovde, da biste mogli svi da vidite to. Mo reći od koga je klip ili... Pa, klip je od... Jednog eminentnog gospodina. Eminentnog gospodina, Takija Tadže. Sa time ćemo i da odjavimo ovu emisiju, dragi prijatelji, obzirom da smo se čuli sa njim, rekli smo da je njegov društveni život i seksualni dosta bogat i da on jednostavno uživa i živi. U, čovječ, pozdrav iz UK. Divni ste, veseli i kreativni, gledam emisije koje vodite, svi ostali voditelji. Dobro, hvala, divni ste, su super. Idemo da pogledamo. Dakle, ovo je ekskluzivno. Taki Tadža u ovom trenutku otišao da se isfenira. Ja ne znam što se on fenirao čovjek kad je ušao u džakuzi. Pa šta će? Šta će? I čiji su sad ovo? Ovo su neki treći nokti. Ja vas molim da obratite pažnju. Ovo ne znam sad kako će se, koliko će se dobro vidjeti. Vidjeli se? Evo, noktići. Vidi, ko ima manji televizor, možda ne vidi najbolje. Ovo nisu takijevi nokti, jer to može vam malo pomoći. Tu je čaša. I u pozdravljenju pesmu. Moje telo kore meke delo. Da, za malo se vidi. Uvidi. Šta kaže? Udavio sam tebe. Udavio sam se. Vidi, Taki Tadža kako je odradio grudi, mislim da na bench pressu, ne znam koliko dio. Kako se na bench pressu u Takimu ga daje, vrate, tavan koliko kila ima ova devojčica. Teja Teirović, malo pre u onom naslovu koji smo čitali, rekla da je treba neko širokogrud. To sam ja pročitao dok smo komentarisali. Širokogrud. Širokogrud. Široki grud. Sa velikom dušom. Čovjek koji je ono, naš, može da primi na svoja pleća sve to što ona nosi sa sobom. Tako da, evo ga, Taki Tadža, uvek spreman za akciju, za dobro druženje, za džakuzi, pa ako ste raspoloženi... Zovite ga. Zovite ga. Bukvalo njegov broj piše u ćošku gore. Svaka čast, Taki, naveo si... Svaka čast praznicima. Da. Svaka čast praznicima.
To će vam te sad postati viralno, kako se približavamo. Svaka čast pravi. Svaka čast Božiću, svaka čast ovog godina. Ali šta ja imam? Šta će to meni da znači? Šta ja imam od toga, da. Darko, tebi mnogo hvala, bio si čarobat danas, eto, malo smo tu nešto što si kaže. Mislili smo da te zadržimo sat vremena, nekako su prošla dva neprimjetno, tako da... Ne, neprimjetno, to ste me odradili na foru, lajte. Ne, ozbiljno, ozbiljno, sad, stvarno, brate, bio si, eto, dosta ljudi te je pohvalilo, ti možda nisi ni čuo. Ne. Da si sjajan bio, to pa, eto, ja ću sad reći ovo i pred svima. Lego si jutros, došao si danas. Večeras, kakav je plan, šta ćeš reći? Pa čekam jedan poziv, jednu poruku, pa da vidim da li će mi neko svratiti, tako. Imam neke obaveze. Detalji o tome. Detalji o tome na Pinker. Odlazio se on. Ne prska, samo po redakciji. Sram te bio. Bože. Darki, si mnogo ti hvala. A ne ide. Nema, molim te. Sada, Darko, stane. Nema, sada. Uživamo gledajući te. Gledajući te u emisijama na Pinku, uživamo i kada dođeš ovdje kod nas, kada nas ispoštuješ, kada eto, s tobom popričamo. I želimo ti svu sreću u daljem radu i životu i svemu tome što ćeš raditi. I probili smo već. Jesmo li? Jesmo. Nema buvo, ja ne znam. E pa ja imam, kaj, čao! Čao, ajde. Čao, čao, ide lajače, lajače.